Bata i Sika. Family Kids. Vidim da se spremaju za lansiranje. Planiraju da pošalju astronaute da istražuju svemir. Ali ono što ne znaju jeste da imam iznenađenje za njih. Ekipa, dugo smo se pripremali za ovaj dan. Danas sve mora da prođe bez greške. Kontrolni štab je tražio da ih obavestimo čim krene odbrojavanje. Žele da prate lansiranje uživo. Miloše, poveži me sa našim astronautima. Hoću da imamo stalnu vezu sa njima. Samo trenutak. Veza s astronautima je uspostavljena. Upravo radimo završne pripreme. Lansiranje može uskoro da počne. Da li je i sa vaše strane sve spremno? Sve je spremno ovde. I kod mene. Sa naše strane sve funkcioniše kako treba. Odlično. Za sada ide sve po planu. Kažete da ide sve po planu. Neće još dugo. Oni ne znaju za moje tajno oružje. Sve mora da izgleda kao slučajna nesreća. Nisam siguran da će biti spremni za ono što im spremam. A neće ni znati da iza svega stojim ja. Dragi gledaoci, kao što možete vidjeti, iza mene nalazi se svemirski brod. Naši astronauti su spremni da svakog časa polete u svemir. Ostanite uz nas kako bismo zajedno ispratili ovo istorijsko lansiranje. Ostalo je još da proverimo sa Pericom i Jovicom, našim naučnicima, da li je sve spremno sa njihove strane. I kod mene je sve prošlo po planu. Nemamo nikakvih problema. Proverio sam sve. Sistem funkcioniše savršeno. Odlično, to je onda to. Mislim da su spremni za lansiranje. Samo se vi spremajte. Čim se lansirate u svemir, moji ste. Vidim jedan meteor tako prolazi svemirom. Uz pomoć mog lasera skrenut ćemo u putanju. Udarit će njihov svemirski brod i niko neće znati da sam ja iza toga. Miloše, poveži nas sa glavnim štabom. Treba da ih obavestimo da lansiranje počinje. Upravo da vas povezujem. Da li je sve spremno? Jeste, posljednje provere su prošle uspešno. Možemo da krenemo sa lansiranjem. Imate moju dozvolu. Samo još da obavestim Kaću. Odbrojavanje može da počne. Lansiranje kreće. Spremni smo. Odličan posao, ljudi. Lansiranje je prošlo uspešno. Sada je red na moje tajno oružje. Naša misija je upravo počela. Počinjemo istraživanje svemira. Sada će svi misliti da ih je slučajno udario meteor. Niko ne zna da sam ja iza svega ovoga. Meteor ide ka nama. Pazi! Da nema spasa za njih. Ostaće zauvek zarobljeni u svemiru. Ako želite da vidite šta se dalje desilo sa našim astronautima, pogledajte video Hitna misija u svemiru na našem kanalu.